Dragi gledaoci, dobrodošli ponovo sa vama, Amari na licu mesta. Moje ime je Ana Radulović. Nalazimo se trenutno u Domu omladine gde se održava četvrti po redu festival romske kulture i aktivizma, poznati kao Frka. Ono što nama ostaje jeste da uživamo u ostatku večeri i da probamo da vam prenesemo delić atmosfere pa da vidimo kakva nas to Frka očekuje. Pored mene glavni organizator festivala, Dragan Kal, dobroveče. I frontman benda Kal, dobroveče, drago mi da ste došli. Dakle, došli ste na Frko festival romske kulture i aktivizma, četvrti po redu. Ove godine, pored Kala, učestvuje orkestar Perice Vasića, and Gypsy Rhapsody Band, sa vokalnim solistima Tanja Banjanin, Željko Vasić i Ivan Kurtić. Inače, Frka je jedan koncept gde zapravo suštinski imamo najveći brend jednog naroda, u ovom slučaju mislim na romskoj narod, a to je muzika, ali ga koristimo u kontekstu promocije romskih interesa. Svake godine otvaramo neku novu temu koja je interesantna, zato se zove i Festival romske kulture i aktivizma. Kažite mi kako su protekla prethodna tri? Pa prethodna tri su protekla super, imali smo mi ovde sjajni izvođače. Pomenut ću samo neke, recimo Bilja Krstić, Bojana Stamenov, Ana Stanić, Nina Badrić. Zatim ćete mogu da sjetim koje su učestvo na prethodne tri, a Frka je sve luđa i luđa, zato jeste Frka. A kako ste uopšte došli na samu ideju da osnovite neki ovako festival? Pa sjedao sam kući i razmišljao i smislio. I zadovoljni ste? Jesu, zadovoljni. I šta nam možete reći nešto više o romskoj kulturi? Pa romska kultura je jedan nepresušni izvor, to je ogromno bogatstvo koje negde čuči zakopano i nema ga dovoljno u nekom mainstream kontekstu. Znači, nije dovoljno otvorena prema široj publici, a i kada je otvorena prema mainstream kontekstu, onda ga predstavljaju neromski izvođači. Tako da je ovo sjajna prilika da se možda promoviću neki novi mladi umetnici, što u principu i cilj Frke. To će u budući svakako biti cilj. Koliko mislite da su ovakvi festivali bitni za romsku populaciju? Jako su bitni. Kao što je jako važno, malo pre sam dao jedan intervju i pričali smo baš o tome koliko je važno da naši ljudi i neke mlade generacije putuju u Evropu i u svet. Da vide koliko različitosti svuda i da naprosto svi smo mi ovde delimo istu planetu i moramo da budemo ravnopravni u svakom smislu te reči. Meni nije problem, ja sam odrastao u Zaječaru i to sam malo pre objašnjavao. Kod nas imamo tu jednu, kako bih rekao, jako komplikovanu kulturnu pomešanost, da tako kažem. Pored Bugara, koji su nam na 7 kilometara tu, a nekada je Zaječar bio vidinski distrikt, dakle pripadao je Bugarima i Bugarskoj, imamo i Vlahe i kod mene u kraju postoji jedna ulica koju su zvali Vlaška Mala i jedna ulica koju su zvali Cigan Mala, a ja sam tu na sredini i to je inače 500 metara od centra grada, od trga. Tako da ja sam tu kao klinac navikao na različitost, meni to nije
nekako strano. Imam prijatelje svih i nacionalnosti i nemam problem s tim, ali mislim da nove generacije moraju to da malo... Ovo je jako važno. Inače, ovakvi festivali su jako, jako bitni i važni za sve nas. Nisam nešto pohodila te festivale, čak i ne znam za puno festivala romske kulture, nisam čula za puno njih i tim pre mi je i drago što sam večeras i učesnik. Koliko mislite da su oni važni, koliko bi možda trebalo češće i više da se organizuju zbog romske populacije? Pa naravno da su važni, u osnovom kao i kultura svakog naroda i narodnosti naše lepe zemlje. I naravno da treba da ima takvih festivala, zato što zaista doprinose podizanju kvaliteta, i ne samo podizanju kvaliteta, nego i približavanju te kulture drugim ljudima, tako da, da. Šta možeš više da nam kažeš o festivalu i o... Pa šta mogu reći, ja sam prošle godine isto gostovao u ovom festivalu i bilo je jako lepo, jako lepa atmosfera. Tako da mi je ove godine pozvao Dragan Ristić, koji je inače organizovao sve ovo, Frka Fest 4. Ja sam rado pristao jer stvarno mi je bilo prelepo i mislim da je jedan lep način pokazati neku tu našu romsku kulturu kroz muziku. Šta nam možeš posebno reći o romskoj kulturi? Šta bi izdvojio nešto? Pa šta bi izdvojio? Ja mislim da sam to i prošle godine isto rekao. Ne mogu da izdvojim ništa jer sama muzika govori, ajde nek da kažem, neki naš životni ciklus, kako mi živimo, zašta živimo, to opisamo mi sve kroz naše pesme. Festivala, ostanite uz Amari televiziju i Amari sa lica mesta. Moje ime je Ana Radulović, a i želim vam sve najlepše u novoj 2019. godini.